Zbog obilnih padavina koje ne prestaju u prethodna 24 časa, nivo na vodotokovima prvog i drugog reda je u blagom porastu. Redovna odbrana kod Šapca se uvodi kada Sava dostigne 400 cm, a kod Sremske Mitrovice 650 cm. Prema najavama Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije, kiša se očekuje i u naredna dva dana. Kako radio televizija Šabac nezvanično saznaje, nivo reke Save kod Šabca je u porastu, ali je i dalje u granicama normale. Kiša koja je padala u prethodno 24 časa nije izazvala probleme ni na bujičnim vodotokovima. Sneg koji je pao u Ljuboviji i Krupnju doveo je do nestanka električne energije u nekoliko sela, ali je efikasnom reakcijom ekipa iz elektrodistribucije kvar ubrzo uklonjen. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović naložila je svim preduzećima i agencijama u svom resoru da zbog najavljenih vremenskih nepogoda budu u pripravnosti i preduzmu potrebne preventivne mere. Pismo je upućeno preduzećima Putevi Srbije i Koridorima Srbije. U pripravnosti su i sva železnička preduzeća, Institut za puteve, Agencija za bezbednost saobraćaja, kao i aerodrom Nikola Tesla i kompanije Air Srbija i JAT Tehnika.